U četvrtak 24. februara od 19 časova odbojkašice Tenta na domaćem terenu u hali sportova dočekuju špansku ekipu La Laguna sa Tenerifa. Ponavljajući uspeh od prošle godine, obrenovačke odbojkašice igraju prvu polufinalnu utakmicu Challenge Kupa. Ovo je borba za finale, ovo je borba za istoriju, ovo je borba za, kako i kaže naš plakat, dođite da zajedno ispišemo istoriju sa Tentom. Jer ovo bi bila prva ekipa ženska koja je ušla u finale nekog evropskog takmičenja, tako da želimo da imamo publiku iza nas, da imamo vetar u leđa, da ovim devojkama pružimo sve što treba da se plasiramo u to famozno finale i da napravimo istorijski uspeh, ne za samo naš klub, nego za srpsku odbojku žensku uopšte. A da će utakmica biti prava borba i veliki sportski izazov, govori i činjenica da će Obrenovčanke na parketu imati i tekako jakog protivnika. Ekipa La Laguna se trenutno nalazi na prvoj poziciji u španskoj prvoj njihovoj ligi, tako da sigurno čim su došli do polufinala, da nije ekipa za podcenjivanje. Ono što sigurno imamo snimke, imamo utakmice, spremamo se, pripremamo se, ali ono što je jako bitno jeste kako ćemo mi odigrati. Znači, ne želimo da se bavimo baš toliko sa taktikom, tehnikom oko njih i ovo, nego želimo da igramo našu igru, da uz pomoć naših navijača napravimo dobru uvertiru i da napravimo dobar rezultat, da sa tim rezultatom možemo da odemo u Tenerife i da odigramo i da se borimo za to finale. U odbojkaškom klubu Tent je odlična atmosfera, međutim podrška sa tribina uvek je dobrodošla. Cilj nam jeste, verovatno svi znaju da smo i prošlu utakmicu pokušavali da animiramo svu sportsku javnost ovde Obrenovca, da dovedemo sve ekipe i da pokušamo, nije ovo uspeh samo od odbojkaškog kluba Tenta, mi želimo da napravimo da ovo bude uspeh celog Obrenovca. Želimo da se svi ponosimo ovim uspehom i da tako mi isto pratimo neke druge klubove. Tako da voleo bi da svaki sportski klub iz Obrenovca dođe i zauzme svoje mesto u ovoj hali da pomognemo ovim devojkama. Ulaz na utakmicu biće besplatan, ali ljubitelji odbojke moraju preuzeti karte. To mogu učiniti do četvrtka u prostorijama kluba u Sportsko-kulturnom centru od 10 do 15 časova.